iskra. Pravo si, tako je. Eto, jebi ga Mičko, da moralo da mi izbije to iz mene, očigledno. Šta da radim? Izaš njih dvije obračun ozbiljno. A? Njih su dvije obračun ozbiljno. A ja još Anđelu sputa ono da... Džag. Mislim, je ova provocira non stop, ali njeno pravo, naravno. Gledam ovde, bar gde mogu da malo da ono... Nemoš da kreš ništa sve. Kome, Anđela? Ona mora se ovde brani sve. Može ona, ne, nisam mislio, nego ja kažem da ne pretera Anđela to. Nemam šta drugo. Ana može kaži šta hoće. Ja imam onda druga. Ovo ja da ti ne možem. Samo neko budeš dobro. Nisi da mi znaš. Neki dani. Biću. Jako. Kao što sam svih prethodnih dana bila. Jes. Si spojila tri dana, baš bez vas. Biću jako dobro. Okej. Mogu da poljubim u obraz i da mažem u telu. Hoćeš na dasku da mažem? Neću, mora dasku vratiš. Hoću, hoću. Inače, nije ni bila tu, ja sam našla u kući. Mora fina da se promješa. Ostajemo bez Nutelle. I do... Šta je sad opet ostajalo bez Nutelle? Ne, nego kažem, to su poslednje zalih. Na tom mislim. Kukaj im da ti šalju. Sad će 27. kukaj. Treba mi nešto miriš od Nutelle, treba super lijepak. Šta je, rekao sam to. I naši jastuci, super lijepak. Ne treba mi se to lijepak, traži Nutelle. Traži mi Nutellu, da li iđe bungiša da razgledaju. Ostavimo bez zaliha Nutelle, a Nutellu Zveki ja najviše volim. Šta? Šta je malo? Nazdravlje, taman ti je to tu, ta. Ćeš i... Su
Sutra ustajem u 11, da bi stigli sve da završim mnogo planova. Moram kosu oprati, sušiti, sve stvari. Oj, baba. Ne, kaša mi se. Ne, nego, samo mi je to na pameti jer ima mnogo obaveza. Neko mila osim. Mi ćemo ćemo da. Što mi? To je šutela. Ne. Vidi ovo. Gdje? Gdje će? Išao. Jesi vidi nikada ovo? Kada sto godina? Za novu godinu. Jesi vidi nikada ovo liku? Sad. Nije ja isto. Sem tad kad sam bila u drugaricu, nikad to ne zaboraviti, ali ovo nisam vidjela u prodavnici. Na to nema u prodavnicima, to imaš samo u velemarketu. Ne, slušaj. Ne. Na benzinsku pumpu, ima neka tamo koja meni odgovara, gdje smo svaki dan bukvalno svraćali i kupovali kafu. Gde? E sad ne znam tačno koji je dio, to. Ali uglavnom... Hajde, šta je? Šta je bilo? Ovo dijetalno. Nutella. Pa samo nije dijetalno. Nutella, čoveč. Ne, ovo je jedi, sve samo nije dijetalno. Jedi ti tu, ja ću sljedeću. Da ti si pričao tamo. Jedi. E, molim te. Dobro. I uglavnom, to, on je petrol pumpa, ali on je crvene. Znaš da ima euro petrol, ima ovo. No, ja mislim onu crvenu petrol. I tu je obožavam njihovu kafu da pijem. I mi svratile. I sad ja čekam tamo, nemam pojma, on ima onu karticu kao što dobiješ popust s tim. I stoji sa strane na pumpi ova kantica, znaš. I ovako okreću u kantu. Kaže, vidi ovo, majke, Nutella. Kaže, tada to smo novo dobili, kaže, 3 kila na benzinskoj pumpi, čuješ li? I kasnije, nisam ni gledala po ovim supermarketima, ali nisam nikad trebala ovo u supermarketu. I uglavnom, ona me za novu godinu, ja, mi smo tada napravili foru, rekao, ako mi budeš išta slala, pošalji mi Nutella 3 kila. Stvarno mi pošalje Nutella 3 kila. Tako da sam na benzinskoj pumpi to vidjela. Zato što su pumpe u doba korone prodavale sve živo. I krompir, i meso, sve. Tako bi vjerojatno ostalo i Nutellu da prodajete gluposti. Ljubav u doba korone. Ovo što piše Ferrero Food Service Nutella. Zašto je ovo tako dobro? Šta je smeću? Dobro, mora sve da ih čuva. Nisu legli još. Pa da. Ovo mi je jako čoveče. Kad će da legnu oni, Mićo? Kad će da legnu? Pa zubi kako treba. A u junu? Ovo se od juna, ovdje juni. Ili još ovdje četko vaga. Ovo se najbitnije za zemlje. Kada je samo suština. U junu. Taman pred super final. Kaže u junu. Znaš koliko je to mjeseci? Znaš što će. Sprde. Budi si.
nas dvoje volimo Nutelu, ostavimo bez zaliha Nutele. Kaži. I bez posteljine ostajemo. I super lepa koji i dalje nema. Što bez posteljine? Pa dobro, treba nam neka nova posteljina, realno. Treba nam. Uvijek zamjenska da imam dok ovu, da ne moraš da ležeš ni na šta. Pa zar ih nemamo? Nemamo bračnih. A nemamo bračnih. On se više izdrljalo sve od pranja. Nije to kao mašina kući. Pereš na ruke i one ti tačkice sve ostaju. Znaš na šta mislim? Znamo, koliko su stigle one dve posteljine? Nisu dvije, nego jedna. Pre. A jedna? I to ova na kojoj sad spavamo. Bungiš posteljine. I super lijepak. Tamo nakon vam pošla. I da, jastuke koje su unakaženi. Kukaj, ajde. Šta ću jastuke? Ne, jastuci oni naši ljubavni koji su unakaženi. Tako da te jastuke sad zaista želim. Ne mora tamo baš, ajde. Super. Ne, nego da ih imam za sebe. Ne moram da ih imam, razumiješ? A super lijepak nam treba za sve da lijepim tamo. I to. Tako da su to neke osnovne stvari. Doista. Tak. A kad me pitao Ivan, nisi čuo šta me Ivan pitao dobro postao. Kaže, s pudarom ili me. Stopala. A, pudarom. A jes dobro pitanje, stvarno. Da, umrla sam. I ode na put fetiš. Veruješ, danas si baš ispitao, baš me nervira. Dobro, ali vidi jednu stvar. Budemo realni sad. Ok, ja sam to odgovorila, samo da biš te prije skratila. Ti znaš što sam ti ja rekla, da sam mi generalno gadirnutska stopala. A to što sam se ja u tebe zaljubila pa mi se sviđa i tvoja stopala, to je već druga stvar. To nema veze s tim, ne treba tako odgovoraš idiot. Nema veze, mene boli dupe što će oni da misle. Ljudi koji nas tamo slušaju znaju što sam ja tebi pričala, što je stvarno. Nebitno zašto moraju, zašto ti kao daješ kao da prava njima da misle nešto, da kapiraju ovo. Ma dobro, nije kao? Bitno, nije bitno. Daješ li za prava da budeš veći debil, kao, baš to mi nije jasno, okej. Okay. Dobro, nema veze, nije bitno. Ja sam kasnije rekla Darku, ja bi njega cijelog ljubila jer stvarno i ja ste pa, znam. Volim sve na tebi. To nema veze sa stopalima, nego ljudi su uhvatili baš za stopala. Dobro, oni su rekli stopala i... Da, ja volim sve, ne samo tvoje stopala i prste i ti znaš da te ja ljubim bukvalno svuda. Kažeš šta? I uvo ti ljubim, sve ti ljubim. Pa ne znam ko to ne radi, ajde nađi mi osobu. Onda ta osoba, onda ta osoba nije zaljubljena, jer ta osoba onda nije normalna. Ne pravdaj se, nego nema tako da odgovaraš. Okej, pravo si. Kažem ti, kasnije sam mu odgovorila ovo, to je bilo drugo, treće pitanje, isto da se nešto, da to ne sjećam se više nije. Kako je sad? 15, 10, 6 skoro. Ništa, ajde. Češ da vraćaš nazad to, a? Mhm. Ponesem nazad i ništa. Da skinem šminkicu. Ajde, nemo kraja da parim zube. Se umijem, za to vrijeme će doći terapija. I onda skoro. To je to. Ušto su pojačale grijanje odjednom. Koje su ovo zelene tablete, bogati? Prvi put vidim ove zelene tablete. A vidiš da se Mikica napuni afričkom šljivom da ne fali. Možda se sad ovaj. Stvarno čovjek ima tri paketa. Vidi! Čuješ, evo ću već, ovo je tamo sve. Dobro. Aj, vidi, molim. Dobro. To je dobro za probavu. Pa, je što ti ovo? Bože, sad. Ja sam se stvarno našla, da mi se zove da je to ta. Da pije afričku štiru. Ništa, odoh ovo da ponesem i onda idem da skidam špinkicu, vidimo se u kući, ne?